300.000 evra je velika suma novca, ali još je veća nada i zahvalnost porodice Radeka svima koji im pomažu. Ovo što nam se desilo, ja kažem, možda je to sam znak da trebamo da se ujedinimo i da postanemo, da vidimo koliko smo u stvari dobri ljudi i koliko možemo da se spojimo i da zajedno radimo u nekim, nažalost, takvim organizacijama, ali zaista dosta njih je učestvovalo i znani i neznani, koliko nas je kontaktiralo i zvalo i uplaćivalo pare. Mislim, stvarno, hvala svim ljudima koji žele da nam pomognu. Do sada je prikupljeno nešto više od trećine potrebnog novca. Juče što smo mi gledali, bilo je 117.688 evra prikupljenih. Znači, to je za ove tri nedelje. Malo više od trećine. Da, da. Mi se nadamo da ćemo, ako ovako nastavimo, da ćemo ubrzo skupiti i ovo ostalo. U te svrhe uveden je i SMS broj. Od juče nam je u funkciji broj na 7838. Pošalje se, znači, prazna poruka, u praznoj poruci se samo stavi, na primjer, tačka i pošalje se na taj broj 7838. Za sada VIP i Telenor, znači bez problema može da se pošalju poruke, jedino MTS nešto koči, mislim nešto nije sa brojem, ispada da broj nije regularan, ali ovaj kako se zove, nadamo se da će to sad u skorije vreme da se i to reguliše za MTS mrežu. U pomoć malom Stojanu uključili su se svi i finalni turnir Kupa Srbije za odbojkašice igran je za ovog dečaka. Možda najvažniji stvar koju smo uspeli da uradimo, a to je da je ukupno prikupljeno 380.000 za pomoć za lečenje Stojanu Radeki. Mnogi programi za Stojana već su održani, a mnogi su i u najavi. 2. marta u restoranu Džo u Batajnici biće humanitarni koncert Krajiško veče, 9. marta u klubu Lovaz u Inđiji Žurka za Stojana. I svi programi koje organizuju amateri su humanitarnog karaktera.